biografije, video sam da ste svi tu negde od 84. do 95. Tako da vas molim da mi se obraćate sa ti. Odmah tu barijeru, jednostavno nema potrebe, da sad mi glumimo neku ozbiljnost, ja sam ovde da vama predstavim neka teorijska znanja o skepticizmu, nešto čime su se naučnici i autori bavili, da popričamo o nekim njegovim posledicama u praksi, u političkom diskursu generalno i da pre svega porazgovaramo. Kao što je rekla Danijela, ja sam polaznik 15. generacije Davosa. Tada još nije bilo politike, se verujem da bi bio i na tome, ali on je nastao tek pre koju godinu. Predajem ovu temu u različitim oblicima već više godina na politikarstvu i na studijama budućnosti. Počeo sam njome da se bavim 2010. godine, to mi je bila tema za master rad, tako da malo sam promenio negde svoj fokus naučnog obrazovanja, jer sam se prebacio na ekonomiju i sada sam tamo na doktorskim studijama, ali ovo mi je ostalo negde kao jedna od smernica mog nekog profesionalnog jednostavnog angažmana, tako da i dalje sam u tome i dalje mi je ovo jako interesantno i smatram i da je vama interesantno, jer euroskepticizam, kad sam ja počeo se bavim te 2010. godine, nije bio toliko mainstream kao danas. Postojale su neke partije kod nas u Evropi, bile su značajne, čulo se za njih, znalo se mnogo o tome, ali tek u prethodnih nekoliko godina dolazi do toga da euroskepticizam nastupa na velikoj političkoj sceni u Evropi. Partije zauzimaju ovog stanovišta sve više i više mesta u parlamentima, tako da je jednog marginalizovanog odnosa prema euroskepticizmu došli smo do jednog mainstream odnosa, tako da je ova tema i više nego aktualna danas. Takođe, bitno je možda napomenuti da sam stipendista Konrad Adenauer fondacije, tako da sam dobro upoznat sa svim tokovima u tome što se dešava sa vama, šta je politika, pročitao sam, kao što sam rekao, vaše biografije. Svidelo mi se što ste jako diversifikovani, ima više partija, ima pokreta, smatram da će to biti super za današnju diskusiju. U svakom trenutku, to vam svi kaže sigurno, možete me prekinete. Ja vas molim da me prekinete, pošto bit će malo suvoparnije. Nisam ja želao da sada odemo u neke tokove, lagane priče, nego više da vam pruži nešto što retko imate priliku da čujete, a to su više modela kategorizacije euroskepticizma. O tome se mnogo ne priča, malo autora koji se time bave, tako da smatram da tema nije toliko interesantna iz ovog teorijskog ugla, zato vi pokušajte da je razbijete, dajte mi sugestije, šta god želite da kažete, ja sam to. Kao što vidite na slajdu, počinjemo od samog definisanja pojma. Pojam kao takav je jako širok. To ima svoje prednosti i mane. Jako ga je lako označiti kao ovakav ili onakav, jako je lako reći za nekoga da je euroskeptik, jako je lako nekoga na taj način možda ocrniti. Sa druge strane, jako je teško ustanoviti šta je to tačno, zato ću vam predstaviti više kategorizacija, više autora koji su pokušali da uhvate neku nit euroskepticizma. Sa druge strane, to je velika prednost. Pruža se fleksibilnost. Možemo reći pod euroskepticizmom podrazumevati mnogi stvari. Podložan je kritici, baš zbog toga što malo je onih koji će imati neki euroskeptični stav, možda će biti po nekom svojoj provenijenciji, stanovištu, bliže nekoj, recimo, eurofiliji, a malo je njih koji će reći da su euroskeptici. Mogu i takvi da budu, ali oni su obično nekim ekstremnijim levim ili desnim grupacijama, tako da je opet to teško da tu neku, recimo, naučnu oblast, da mi bez onih koji su spremni da kažu za sebe da su euroskeptici, teže nam je da uhvatimo koje su to neke njihove karakteristike. Tako da potrebno je da shvatimo ovaj pojam kao što ovde piše. Pojam koji nije konstruisan oko neke zajedničke želje. I to je jako važno. Pojmovi se često konstruišu oko nekog afiniteta, oko nečega što on predstavlja. Specifičnost ovog pojma je to što on predstavlja negaciju. A to znači da možda možemo nekog ko je neutralan smatrati euroskeptikom? Možemo, da, svako od nas može imati, i to je poenta onoga što ću vam dalje pokazati. Ti možeš imati neke euroskeptične stavove.
pokazat ćemo neke autore koji razgovaraju o različitim dimenzijama euroskepticizma. Ti možeš imati euroskeptičan stav po jednoj politici, na primjer na lokalnom nivou, na drugom nekom državnom nivou nemati ili obrnuto, tako da potpuno je... Ili po ideološkom, a recimo po političkom ne, ili po ekonomskom, a po... Apsolutno je moguće, baš zbog toga što je taj pojam toliko širok. Zato je i tu na vama kao mladim političkim budućim liderima da ovo shvatite na pravi način, da ne treba da euroskepticizam predstavlja neku odbojnost, nego jednostavno samo pravilno kritičko razmišljanje o nečemu što se dešava na aktualnoj političkoj sceni. Dakle, neko ko ima neutralan stav da možemo nazvati, ali takođe neko ga može nazvati i eurofilom, zavisnosti od toga s koje strane mu prilazimo. Zato je ovaj pojam tako nekako aktualan i interesantan. U izvornom obliku ovaj pojam predstavlja više stvari, baš što ti rekli, neutralan, može predstavljati negativan, može predstavljati neki izrazito odbran stav. U kasnijem izlaganju ću ja predstaviti razlike u odnosu na neke srodne i suprotne pojmove da bismo uspeli da postavimo neku skalu jednostavno. Veoma je složen. Može da predstavlja različite intenzitete sumnje ili odbojnosti ili protivljenja Evropskoj uniji i evropskim integracijama u nekom generalnom obliku. Jako je bitno da shvatimo da postoji euroskepticizam kao euroskepticizam onih koji su već u Evropskoj uniji i sa druge strane euroskepticizam kod onih koji su tek kandidati ili nisu još ni kandidati. Dakle, i tu je opet neka ta linija kojom se treba pozabaviti. Razlozi koje onaj koji je u Evropskoj uniji da kritikuje, da izrazi neku odbojnost prema Evropskoj uniji ili integracijama, nisu nikada isti, naravno, kao oni koji su tek na poziciji kandidature ili su tek na početku puta, ili kod onih koji nisu ni došli do toga. Tako da ne bih smo ulazili u neki sada dnevno-političke teme u Srbiji, ja ću se truditi da malo izbegnem naše političke stanovište, našu političku arenu, jednostavno onda dolazi do previše ostrašnja. To sam imao prošle godine, napravio sam ja ličnu grešku, dozvolio sam da ode previše na domaće neke teme i izgubili smo tu neku kritičku misao. Jednostavno svako je došao i branio neki svoj stav i izgubili smo svi u tome. Tako da ćemo se danas više pozabaviti nekim aktualnim političkim događajima, kao što je referendum sledeće do 2 godine u Engleskoj, regionalnim izborima u Francuskoj, danskim referendumom. Izvoli. Kad su izbori u Britaniji? Izbori su bili u maju, 7. maja. Gde biće referendum? Ne, znam, nego mislim da ovom ističe mandat, ali nisam u toku, ali mislim sam ako dođu ovi laboristi na vlast, oni imaju, mislim, drugačije stavove. Da, konzervativci su rekli, ako oni osvoje potpuno vlast, što nisu radili, referendum će biti sigurno 2017. I dalje postoje indicije da će biti 2017. Tako da, ne znam, mislim, sad zavisi od njih, ali oni su osvojili vlast na tim izborima 7. maja 2015. Tako da, vidjet ćemo šta će desiti, da li ih njihovi koalicijni partneri podržati u tome ili će tu biti nekih blokada, ne možemo se postavimo, ali oni imaju to običajno. Kao što sam već rekao, pojam obuhvata neke stavove koji izražavaju kritičnost, protivljenje nekim formama, rešenjima, ali što je jako bitno, podrazumeva i neko načelno suprotstavljanje cijelom evropskom putu. Pomenuli smo izbore u Britaniji i to je jako interesantno zato što se Britanija kao takva smatra kolevkom euroskepticizma. Sve počinje u britanskom časopisu The Times 1985. godine kada se spominje euroskepticizam ne u kontekstu kako ga danas spominjemo, već više u kontekstu protivnika evrointegracija u ekonomskom smislu. Tada je još bilo više pokreta, Francuzi su imali svoj pokret za suverenitet koji je isto negde se oslanjeno na današnji tokove euroskepticizma. Negde se to oslanjalo i na neke druge tokove koji su postojali u Severnoj Americi, ali takav euroskepticizam kako danas poznajemo, neki njegovi koreni su bili baš u tom jednom članku, možete ga naći lako na internetu. Interesantno je da danas vidite šta se tada podrazumevalo u tim pojamom.
U oksfordskom rečniku nedugo zatim dolazi do definicije. To je osoba koja nije entuzijasta po pitanju povećanja moći evropske zajednice. Interesantno da je ova definicija koja je nastala te neke od 1989. možda i dan danas najbolje objašnjava situaciju kao takvu. Neki autori su pokušavali, vidjet ćete kasnije, da daju svoje definicije. Obuhvaćali su najrazličitije aspekte euroskepticizma, ali ova jednostavno pruža tu neku srž diskursa euroskepticizma, govori o entuzijazmu kao tako. Euroskepticizam jednostavno nikada ne nastupa kao taj pojam, jednostavno se ne pojavlja kao suv, kao nešto što je onako proročno. To obično ima negde neki naboje emocija, ima neki naboj entuzijazma ili nedostajanje entuzijazma po pitanju integracije, tako da ovakva definicija, po mom mišljenju, odražava pravo stanje. Margaret Thatcher je bila prva koja je nastupila u Evropi sa jednim jasnim euroskeptičnim stavom. Njen govor u Brižu 1958. godine je velika prekretnica za celu dalju Evropsku uniju, u tom trenutku Evropsku zajednicu. Do tada niko nije smeo javno da nastupi na taj način, na velikoj sceni i da kaže otvoreno da tu nešto možda ne štima, da nešto treba promeniti. I dalje je bilo, kao što znate, 81. grčka primjena kao država koja je izašla iz par godina pre toga iz vladavine vojne hunte. Imali smo druge kandidate, Španiju, Portugal, koji su malo kasnije primljeni, koji su takođe imali neke svoje probleme. Evropska zajednica je tada kao takva bila, tada je izgledala kao neki spasilac, kao mogućnost da jedna država dobije neke beneficije od strane Evropske zajednice, jednostavno niko nije smeo da se suprotstavi. Niko nije trebalo da dovede u pitanje tih godina Evropsku zajednicu. Margaret Thatcher je kao takva prva negdje skupila hrabrost i rekla ono što je pred svega Britancima bilo negdje na srcu, da se jednostavno Evropa kao takva širi možda i previše na neke lične sfere, u ovom slučaju lične sfere jedne države. Neke stvari koje se trebaju da ostanu po njenom mišljenju na nacionalnom nivou se prebacuju na nivo Evropske unije. Jednostavno negde postavlja temelj onoga što ćemo kasnije imati kod mnogih političara, autora, javnih govornika i jednostavno od tada pa do danas suverenitet je taj koji je negde uvijek najviše intrigirao javnost Evrope. Plašili su se svi da jednostavno ne pređu neke njihovi lične odluke na nivo Evropske unije. Jako je bitno da primetimo, to će biti jedan od slajdova, što će biti da jednostavno neke stvari koje su se desile u prethodnih par godina su bile bitne za razvoj ovog pojma. Pre svega, to su neki zaborav koji je zavladao među mlađim generacijama na to kako je Evropska unija nastala. Evropska unija je kao takva nastala, kao što znate, kao zajednica za ugalj i čelik, razvijala se nekim svojim evolutivnim putem, njene ovlašćenja su rasla sa vremenom. Ali nastala kao takva da izmeri tada veoma razjedinjenu Evropu. Kao neki prećutni dogovor Nemačke i Francuske, da oni jednostavno nađu neke svoje ekonomske razloge da rade zajedno i da ne upadnu više u te neke tokove rata u kojima su bili koju godinu pre toga. To je jedan od razloga, znači, zašto se euroskepticizam u posljednje vreme sve više javlja. Nastaje zaborav na to da stanje kako je danas može bude znatno gore. Sa druge strane, imamo problem sa novim generacijama koje nisu svesne kako je izgledala Evropa pre onoga što sada možemo nazvati Evropom granica. Sada imamo Evropu bez granica, imamo mogućnost da mladi putuju, koriste programe poput Erasmusa, što ćete, ako budemo mogli vidjeti na istraživanjima Eurobarometra, svi pokazali kao da im je jako bitno. I ekonomska situacija, možda negde i najbitnija, ekonomska kriza koja se desila 2008. je značajno uslovila neko nerazumevanje za razvitak Evropske unije kao tako.
to su neki ekonomsko-politički stavovi. S druge strane imamo i neke opet stanovišta iz kojih raste euroskepticizam, a to je ako imate neki klub, kao što je bila Europska unija u jednom trenutku, koja je malo zatvorena, koja ima neke odabrane članice, ljudi žele da postanu članovi toga. Europska unija kao takva je izgubila tu neku svoju prednost. 2004. dolazi do velikog proširenja, 10 država je primljeno, kasnije imamo Bugarsku i Rumuniju, na kraju i Hrvatsku. Izgubio se taj ekskluzivitet. Neke države su izgubile taj neki svoj kao elitistički stav da su oni pripadnici nečega jačeg. Neke države su ostale uskraćene za neku svoju na nacionalnom nivou ličnu, za neku svoju ličnu dobit, za neke svoje beneficije koje su imali do sada. Tako da došlo je do jednog opet razdvajanja unutar same Europske unije i zato nije ni čudo da imamo u tim nekim državama koje su bile do sada donatori. Imamo tu jednostavno notu da oni koji su bili donatori, kod njih je euroskepticizam jači nego kod onih država koje su primale donacije. Vidjet ćete, kad budemo popravili, da države koje su najzadovoljnije ekonomskom situacijom u Europskoj uniji su baš one koje su od nje najviše profitirale. Irska, Rumunija, Hrvatska u poslednje vreme, a one koje su uvijek bile te koje sebe smatraju kravom uzorom, kao što su Velika Britanija, Nemačka, kod njih je taj odnos prema ekonomiji Europske unije jako loš. Sad ne mogu da setim tačno procenat, ali stvarno indikativno to da te države poput tih velikih država imaju loš stav Europske unije, a ove države koje su uspevale da iskoriste ono najviše od Europske unije i dalje imaju dobar stav o tome. Irci su tu, na primjer, interesantni izgleda. Ne znam koliko je baš razvijeno euroskepticizam u Nemačkoj. Zato što oni jeste da najviše daju od svih zemalja, ali najviše i dobijaju. Tako da mislim da ne postoji nešto previše jak euroskepticizam u Nemačkoj. S obzirom da oni, evo, mi sad smo bili tamo, bukvalno, samo se čekali, kupili smo za 5 dana. Zapravo, bilo je jedna od tema fazon Britanije i u njima, u njihovom glasu, u njihovom stavu uopšte ne postoji ni trunka sumnje da će, ne znam, doći do, ne znam, podjela Europske unije ili bilo šta. Da, okej. Što se nema Da, to je da Nemačkoj nije bio, sad ovo je ostavi. To je potpuno, da, to je istina, to nije uopšte problematično, nego kad bismo išli malo dalje, kroz ovu prezentaciju, možemo šetamo. Stigli smo do toga da postoji neki tvrdi euroskepticizam kao neka prva podela koju sam ja htio da dam. Tagar i Šerbijak su autori, sad možete da zapišete, pošto nema. Tagar i Šerbijak su počeli da se baviti time od 1998. kada taj pojam bio, ne da je bio u povoju, nego bio je tako napozorice. I dali su podelu na meki i tvrdi. To je ono što se javlja u tim državama. Sad u zavisnosti u Engleskoj je naravno jači, oni imaju potrebu da jednog dana izađu u nekom tom javnom diskursu. Kod Nemaca postoji opet ta kritičnost. Ne kažu oni ne veruju da će se Unija raspasti ime, oni koristiti naravno događaje koji sada se dešavaju njima idu na ruku, uopšte nisu na tim nekim nivoima da žele da istupe iz Europske unije, nego jednostavno oni kao takvi možda ne žele neke druge stvari. Jako je normalno u državama poput Nemačke u njihovim partijama da postoje više klubova unutar jedne partije. Što se vidi, na primjer, u nekim istupanjima CDU-a, CSU-a, da pojedini članovi parlamenta imaju neke svoje, ne negativne stavove, nego jednostavno iznose kritičko mišljenje i već to kritičko mišljenje kao takvo, koje će kasnije da iz toga proizvede neka konkretna politička akcija i da možda bude i u korist Europske unije, ali samo je poenta da takvo kritičko mišljenje možemo nazvati euroskepticizmom. To je ono što ja želim da pokažem, da kada mi pričamo o euroskepticizmu u Srbiji, on je donekle mistifikovan. Pomislimo odmah na neke možda tvrde leve ili desne partije i pokrete koji Evropu u startu odbacuje pointer. Evropu kao takvu vi možete odbaciti ili ne, ali je ono što je jako važno da to mišljenje bude kritičko, da bude argumentovano i vi slobodno možete imati jednu partiju koja se zalaže za potpuno
potpuno ulaz za Evropsku uniju, koja se potpuno zalaže za možda čak i federalizaciju, ali da neke delove Evropske unije ona kritikuje kao takve, da želi da ih promeni, da nešto ne dozvoljava. Danska je dobar primer toga. Danska je jedna država koja je najmanje uključena u Evropsku uniju kao takva. Neki dan je imala, 3. decembra imala referendum, da li će da neki svoje legislative prilagodi Evropske unije. Ne znam da li znate da Danska ne pripada sistemu Europola. Tako da, moguće je da države kao takve koje je Danska, a sa druge strane Danska je jako zadovoljna i svojim statusom u Evropskoj uniji, donekle je zadovoljna i uopšte političkim stanjem. Njene političke partije, sem Danske narodne partije, nemaju jasno izražene euroskeptične stavove, ali opet kao, ako bismo negde napravili tu ponovo neki referendum u građanstvu, jako izražen euroskepticizam, iako oni podržavaju sve i nalaze neke svoje koristi lično. Tako da to je to, moguće biti u Evropskoj uniji, moguće je zadati neke svoje težnje i uopšte nešto vi želite možete da progurate. Samo je potrebno da to bude argumentovano i to je negde ta opet prva kategorizacija na meki i tvrdi. Opet, to se negde svori na nivo političkih partija. Kada mi govorimo o drugim akterima u politici, to nisu samo političke partije, to su javni govornici, to su nevladin sektor, to je civilni sektor, javna preduzeća. Sad opet tu možemo imati različite euroskepticizme. To je jedna velika kritika uopšte za sam ovaj koncept. Svi tvrde da je euroskepticizam ovo ili ovo. I na kraju dođemo do toga da euroskepticizama ima puno, da to nije jedan pojam kao takav i da ne možemo reći da nastupimo i da kažemo za sebe što smo rekao na početku, ja sam euroskeptik, jer se možda nećemo razumeti, jer taj kategorijalni aparat nije ujednačen za sve na nivou Evropske unije ili na nivou Evrope. Imamo drugi autor koji sam htio da spomenem, italijanski autor koji je proširio, Niccolo Conti. On je proširio tu neku kategorizaciju koju su dali Tanak i Šerbijak i to je jako dobro. Tanak i Šerbijak daju znači samo primer za postojanje jednog i drugog euroskepticizma, a Niccolo Conti da i neke njihove oprečne pojmove. Govori o tome da trebamo razlikovati i one koji su skloni samom ulasku u Evropsku uniju kao neku federaciju i onima koji su europragmatični, nisu toliko skloni samim eurointegracijama, ali jednostavno smatraju da nešto od toga mogu da iskoriste, da li su sad to neki ekonomski, ideološki, nije bitno koji faktori. Tako da dobro je da kad god imamo neku tipologiju, da uvek imamo tu tipologiju što širu. Tako manihijski podeljeno na dvoje, nas samo dovodi u to da je sve crni beo, a nikad jednostavno politička sfera nijedna druga nije tako. Da se vratimo malo unazad, da spomenemo i neke od izvora euroskepticizma. Oni mogu biti jako različiti. Oni mogu biti politički, mogu biti ideološki, ekonomski, mogu biti jednostavno iz različitih ugla se može krenuti u taj stav. Ako su ekonomski, to mogu biti stavovi za očuvanje sopstvene valute, što imamo u Danskoj, imamo u Švedskoj, imamo u Britaniji, ono je možda najbolje pokazati. Imamo neke države koje imaju svoje političke razloge, a ne uđu, jer žele da očuvaju neku svoju političku neutralnost, možda da su previše zatvorene, ne žele da jednostavno dolazi do upliva u neke njihove političke tokove. Opet imamo ideološke, želi da se očuva neka neliberalna struktura koja postoji, nekih ličnih stavova političke nomenklature koja je u toj državi. Ili, na primer, kao četvrti, imamo i suverenitet koji je negde uvek i najjači, koji se najčešće javlja među i političarima i ljudima koji javno nastupaju, a to je jednostavno to što Evropska unija je stalno kritikovana i ima najveći problem s tim da neka prevelika birokratija postoji. Neke stvari izvode. Kulturni, recimo, tu bi bile neke vrednosti. Kulturni su neke nacionalne vrednosti. A nacionalni identitet je da spada kulturni ili u politički? Kulturni, to je negde, mislim, sad možda ti da pričaš o političkom nacionalnom identitetu i onda bi to bio politički, ali taj neki nacionalni identitet se uvek stvori na svoj. Jednostavno se uvek odnosi na tu kulturu, jezik,
strah od... Ja sam to htio da pitam, da li bi euroskepticizam, neko tvrđi oblik, mogao da dovede do bujanja ponovno nacionalizma? Pa, mislim da bi moglo bude obrnuto da nacionalizam može dovede do toga, pošto imamo buđenje nacionalizma širom Evrope u ovom trenutku, tako da... Pa znam, ali samim tim da dođe, na primjer, Nemačka i Francuska, koji su formile, kao Europsku uniju, sad u Francuskoj buja nacionalizam baš jako, mogu da dođe do odvajanja. Mogli bi dođe, da, pogotovo bi moglo da dođe i zbog toga što si ti rekao, naravno, mogu bi da dođe i zbog nekih potpuno različitih shvatanja šta Evropa nudi i predstavlja. Tako da euroskepticizam kao tako može da do konflikta između dve strane, u ovom mislim, Nemačke i Francuske. Tako da, ako imamo, na primjer, pitanje suvereniteta, jedna država, sad možemo pravimo fiktivne države i pričamo o suverenitetu, jedna država ima tendenciju da bude, uslovno rečeno, šef Evropske unije, druga država ima želju da ostane neko zaštićenija, zatvorenije. Tako da opet može i doći tu do sukoba između dve države, ako ovi hoće da nametnu nešto svoje, ovi ne žele da prime ni tuđe, ni sa nivoa Evropske unije. Mnogo je to mogućno. Da li zbog toga Britanija želi da istupi? Britanija želi zbog mnogo razloga. Prvo je, njihovo to neko nacionalno biće jako izraženo, što oni pokazuju ne samo u svojim političkim nastupima, nego u nastupima u svakoj sferi javnog života. Drugo je njihova ekonomska stabilnost koju oni stalno naglašavaju kao jednostavno njihovu, ta funta, oni se ne bi odrekli nikada u životu. Sa treće strane imamo njihovu istorijsku odvojenu sa Sopom. Tako da sve to zajedno i to što ti rekao čini ono što Britaniju negde vodi non stop van Evrope, a bliže nekim drugim činiocima, Americi, opet nekim svojim kolonijama kojih se nikada nisu dovoljno odvojile, tako da jednostavno ona kao tako nikada nije ni našla u Evropskoj uniji na način na koji su se našli Nemačka, Francuska, Italija, Španija. Sa druge strane, imamo primer Irske, koja je jako blizu Engleskoj, koji ima stalno neki jako licemeran odnos prema Evropskoj uniji, to mogu slobodno kažem jer se s tim slažu mnogi, dok je ona bila tada koja je primala donacije, koja je bukvalno siromašne države prešla u, kako je zovu, kelskog tigra. I kad je ona došla do toga da ona treba da neke države pomogne, da da neku donaciju, njihov odnos prema Evropskoj uniji se jako okrenuo i više nisu bili zadovoljni, nego jednostavno oni su rekli ne, ono više ne trebamo, imamo sad neke svoje tokove, razvili smo IT sektor, razvili smo ovo, imamo ono, nama Evropska unija nije potrebna. I oni su sami rekli, njihovi političari su jasno rekli, ako Britanija izađe, koja je opet na drugoj strani njihov protivnik, koja izađe iz Evropske unije, Irska izlazi automatski s njima. Jer oni kao celina čine nešto, Irska odvojena od Evrope sa omeđe na engleskom ne može da bude jednostavno država kao što je sad. Da se vratimo opet na tipologije. Rekao sam već, proširio sam Tagata i Šerbijaka. Imamo tipologiju koja je negde, po mom mišljenju, najbolja. Ona daje te neko viđenje euroskepticizma iz više uglova. I ako uspemo da pokrenemo, uspevamo, pokazat ću vam stvarno super jednu tabelicu koju sam napravio, koja negde može da vam olakša smeštanje jednog političkog aktera tačno na političkoj sceni gdje bi trebalo bude. Jer je jako bitno da, sad ću malo smenuti teme, jako je bitno za vas kao buduće političke lidere da u nekom razgovoru sa svojim političkim prijateljima, sa svojim političkim protivnicima, neistomišljenicima, kako god. Znate gde su oni, jer samo na taj način možete na taj način da uspostavite neki zajednički jezik. Ako ste vi konkretni i argumentovano tvrdite nešto, jako je bitno da sa druge strane imate takvog sagovornika i da vi kada čujete njega, setite se, aha, to je onaj Stefan priča, to možemo ga smestiti u priči Evropi, u toj tabelici na neki od tih nivoa i možemo odmah sa njim
razgovarati na tu temu. Ako pričamo o Europskoj uniji, na neku temu koja bi mogla da vrede to. Ne radimo? Radimo. Radimo. Nekako. Vlada nastane kad treba. Zato što vlada nema sve, oni pokvaraju. 100% pa sve. Sad ćemo pokazati tabelicu. Ovo je pojmovno razgraničenje koje smo negdje kroz razgovor pričali, a možemo pojmovno razgraničenje. Ovo su pojmovi koji su srodni, koji su suprotni, koji se također pojavljuju u javnom političkom diskursu. Često se euroskepticizam meša sa eurofobijom, često se meša sa europragmatizmom, ne meša se nikada sa eurofilijom, ali je jako bitno da napravimo tu jednu političku nitku. Tako da eurofobija, kao što možete i sami da zaključite šta je, europragmatizam daje tu neku načelnu podršku, ali traži neke svoje koristi, jer smatra da je Europska unija korisna, ali želi da iskoristi neke svoje beneficije. I eurofilija je opet ono sušto suprotnost eurofobiji, klasično slepo verovanje u nešto i prihvatanje ili odbijanje dovodi do toga da možete jako lako biti izmanipulisani ili da u nekom političkom životu ne budete shvaćeni i odbili. Ovo smo pričali, to je opet to što ti rekla, suverenost, nacionalni identitet, tako asimilacije. Ovo sam pomenuo na samom početku, šta su ti neki uzroci koji su uticali na razvoj euroskepticizma, ali ono što želim da vam pokažem neki tvrdi, Paul Taggart i Alex Serbier, ako niste dobro razumeli. Niccolo Conti, to su te dve pragmatici, ovi koji daju tu neku bezrezervnu podršku. Preskočit ćemo sada da ne davim previše. Ovo su opet neke varijacije na temu mekog i tvrdog ili ove dvojice autora daju podelu na politički i instrumentalni. Politički je ta neka sumnja koja se svodi na suverenost. Instrumentalni je neka ekonomska, ima ekonomski izvore euroskepticizma i odnosi se na neke beneficije koje se sobom nosi članstvo Europske unije. Oba ove vrste imaju jasno izražene te neke, recimo, negativne stavove i kao takvi mogu se sad podvesti pod opet tvrđe struje ako bismo uzeli Taggarta i Serbiera. Ali ono o čemu sam počeo pričati što je negdje najbitnije, to su Petr Kopecki i Kasmar. Oni daju definitivno najsveobuhvatniju definiciju i jednu tipologiju koja je stvarno jednostavna za razumevanje. Na prvi pogled je malo komplikovana, ima više nekih faktora, ali je jako lepo izrađena da možete tačno da postavite svakog aktera na svoje mesto. Polazimo iz ovdje. Jesu ova tipologija nastale hronološki pa tako idete ili napravili ste te Otprilike da potrudili se da tako idu. Kopecki i Marx su bili nakon prethodnih Luba i Šipersa, ali oni jednostavno nisu imali nešto toliko inovativno i bitno da kažu, tako da ove sam ostavio za kraj. Jer objedinjavaju sve ono čemu smo pričali do sada. Prvo je ono na što oni obraćaju pažnje su difuzna i politička sfera jednog protivljenja odnosa prema Europskoj uniji. Difuzna je negde neki opšti nivo prema Europskoj uniji kao tako ili evropskim integracijama. Neki stav koji vi možete imati i graditi o evropskim integracijama, na primjer, evropske integracije su višestruki korisne za razvoj Europske unije, za razvoj jedne nacionalne države. Ili s druge strane, evropske integracije i Europska unija su preopterećeni birokratijom, ne mogu da omoguće da se jedna država razvije dovoljno na način na koji ona želi, suzbija se mogućnost da se neka ekonomija koja ta država karakteristična razvija, imate strah od asimilacije, to je sve ono što pada po default. Specifična podrška ili protivljenje, to bi bili neki stavovi poput moja država je karakteristična po proizvodnji flute, pričamo o Portugalu. Kao takva, jednostavno neće moći više da parira
nekim drugim državama koji se isto bave proizvodnjom produkta u svetu, jer će Evropska unija svojim nekim opet nametima, porezima, svojim nekom birokratijom dovesti do toga da ta jedna konkretna oblast ne može da se razvija na način na koji se do sad razvijala, ne može više se ulaže u to. Imamo strah kod građana i političkoj svesti u švedskoj državi. U Švedskoj je problem sa tim nekim uvek stavom koji se javno iskazuje kod njih na političkoj areni, da su oni nešto iznad Evropske unije, da oni kao takvi mogu da budu samo model ponašanja koje Evropska unija treba pratiti, da je njihovo obrazovanje na jako visokom nivou, da su neke njihove tekovine o ljudskim pravima jednostavno na tako dobrom nivou da Evropska unija to može da spusti. Opet, to su znači neke specifične. Evropska unija Švedskoj pruža mnogo, oni nemaju uopšte izdržane stavove po nekoj široj osnovi, ne bi izlazili, ne spominje se to u javnom političkom diskursu, ali postoji jasan strah da njihov školski obrazovni sistem može da se negde degradira sa daljim produbljivanjem nadležnosti Evropske unije. Znači, to su difuzno i specifično. Kada pričamo opet o difuznim i specifičnim, delimo na neka dva nivoa. Kao što sam rekao, može biti pozitivno, može biti negativno. Ti stavovi mogu da objedinjuju neke stavove koji podržavaju Evropsku uniju u načelu, veruju u nju, to su eurofili. Opet mogu odbacivati Evropsku uniju kao tako iz raznorodnih razloga, to su eurofili. Specifična dimenzija ima opet neke svoje dve podele koje su pozitivne i negativne, eurooptimisti i europesimisti. Kao što vidite, jedni veruju u neke pravce, u neke tokove, veruje da Evropska unija može da prinese njihovom, poljoprivrednom sistemu, nebitno nečemu. Europesimisti veruju da neki tokovi Evropske unije treba da se blokiraju i da se jednostavno ostane na nečemu što je do sada bilo ili da se razvije u svom toku. Sa tim u skladu imamo ovu tabelicu koju sam vam pričao, lepo vidjeti, tačno podeljeno. I onda imamo četiri stanovi, četiri tipa jednostavno političkih partija ili javnih političkih aktera. To su euroentuzijasti, europragmatici, euroskeptici i europrotivnici. Konačno dolazimo do teme našeg predavanja, to su euroskeptici i vidite gde su oni negde smešteni. Ovo je užasatan euroskepticizma. Za neke druge bi euroskepticizm mogao da bude na ovom donjem desnom uglu, ali je najčešće na ovom donjem levom uglu, jer kao takav on ipak pruža mogućnost da se dese promene. Vi možete imati kritičan stav, možete ga argumentovati, ali takve stave uvijek moguće i promeniti ako dolazi do nekog dobrog primjera u praksi. Dolazi do toga da se desilo nešto u političkom životu što vi smatrate za dobro i vaš skepticizam može da se spusti na neki niži nivo. Tako da, oni generalno jesu za Evropu, ali neke svoje stvari žele da ostave za sebe, nešto kritikuju. Ovde smo negde sad došli do polovine mog predavanja. Ako nešto nije bilo jasno, slobodno recite. Ako nešto želite da pojednostavim, opet recite. Ako želite da popričamo o nečemu, tu se. Ako ne, da prelazimo dalje. Izvolite. Niste ovo ništa? Da. Da? Aha, okej. Nisam čak ni... Izvolite. Rekao si da će Irska izaći ako Velika Britanija izađe i da ne može bez Velike Britanije. Pa možeš malo da obrazložiš? To je jednostavno stav njihovih političara koji je u poslednje vreme sve aktuelniji, kako je aktuelni stav za Brexit u Velikoj Britaniji. Što zbog njihovog geopolitičkog položaja, oni to na taj način objašnjavaju prevashodno, s druge strane zbog, naravno, velikog ekonomskog uticaja jednih na druge, pogotovo Engleske na Irsku. Države su isprepletane već stotinama godina unazad, tako da u jednom trenutku smo imali tu neku veliku distancu između Irske i Engleske, pre svega između Irske i Velike Britanije svakako, ali između Irske i Engleske kao agresora na tlo Irske koja vlada Severnom Irskom, dolazimo do promena
koje su sada negdje iznenađujuće. To je kao, ne znam, kada bi mi rekli ako Hrvati odu i mi ćemo sa njima. Jednostavno, negde ono što ih je razlikovalo do sada, ih je spojilo. Jednostavno nisu na kopnu. Negde to može i najbolje objašnjenje da postoji strah da će ostati odvojeni potpuno od svega. Ja ne vidim razlog zašto bi, pomenuo si ekonomske razloge, ali zašto bi Britaniji smetilo što Irska, na primjer, ostaje? Ne bi im smetalo. Britanci uopšte ne govore ništa konkretno povodom Irske u njihovom političkom diskursu, trenutno se Irska i ne spomenje. Ali Irci sami govore da oni žele da izađu ako Britanci to budu radili. Jednostavno, to je ono što pričaju njihovi političari trenutno. Rekao si da su Hrvati zadovoljni trenutno sa Europskom. Vidjet ćete podatke, nisu prezadovoljni, ali da, koliko su neke te države koje su došle novije, među njima su zadovoljni, da. Okej, samo možeš da u prilike, znači objasniš šta su oni konkretno dobili u tih prve 2 godine, kada oni očekuju da dobiju više i da li misliš da su oni slični kao i vi, da bi mi imali na neki način isti put kao i oni? Da, odgovorit ću prvo na ovo treće, što je baš specifično za Hrvate, za Bugari i Rumuniji ista je situacija. Sve 3 države su primljene u jako teškom trenutku za Europsku uniju. Primljene su, slobodno možemo reći, na prečac. Nisu ispunili, pogotovo Bugarska i Rumunija i Hrvati, nisu ispunili te neke uslove koji su dovoljni i potrebni da ulazak u Europsku uniju, nego su primljeni iz nekih drugih razloga. Kao takvi, postoji veliki problem i disproporcija sa Hrvatskom, Bugarskom i Rumunijom, kojima smo mi opet negde slični, na ekonomskom, na nivou veličine države, na svim tim geopolitičkim stanovištima. Da, nisu dobili puno, oni to i govore jako često, ali opet neke stvari koje su njima bitne, koje se često spominju u javnom govoru, a to su mogućnost rada u Europskoj uniji. Znači, slobodni odlazak u zemlje Europske unije i zaposlenje. Okej, mi smo imali sad predavanje hrvatskog ambasadora i on nam je, na primjer, rekao da su oni dobili 1,3 milijarda pre nego što su pristupili Europskoj uniji, a da je mogućnost da dobiju 10 puta više sada kada su u Europskoj uniji, naravno ukoliko imaju programe za to. Dok to putovanje oni mladih u inostranstvo, oni smatraju kao minus, to što im odlazi radna snaga u inostranstvo. To smatraju političke elite, ali građanstva ne. To se pravi uvijek razlika. Jedno je što je želje države i te političke nomenklature, a s druge strane ono što građani stvarno osjećaju. De facto jer imamo veliki odliv mozgova, ne samo u Hrvatskoj, u Srbiji, uopšte na ovom regionu. I velika većina, ja baš sam pričao sa Danijelom, moje 15. generacije Boša je već otišla. Kada smo napravili sad jednu internu anketu, ok, nismo reprezentativan uzorak, ali svi bismo rekli, da, to je odlično, imamo beli Schengen, putamo gde hoćemo, da pitamo bilo kog ministra za rad, za socijalna pitanja, da li darovno tima pa nije. Odlazimo ljudi koje je ulagano, u koje je država polagala na već jednog dana imati nešto od njih. Da li trenutno u Hrvatskoj se osjeća, znači, Europska unija u smislu smanjenja broja nezaposlenih? Stići ćemo do nekih stavove, čisto da... Imam podatke pa da ne pričam ovako. I Španija i Portugalija, kad su pristupili, došli do velikog odliva stanovništva u druge zemlje Europske unije, pa su se kasnije vratili. Ne morate nešto da bude. Kad se Španija razvila ekonomski, mnogi su se vratili od nas. Dobro, to je ono... Ne možemo sada nagađamo, ali to je jedna od mogućnosti za neki dalje tok izlaz. U jednoj tezi... Ne, ti. U jednoj tezi je bilo ugovor iz Maastricht 1992. godine, pa me zanima koliko je posle toga opala podrška Evropskoj uniji s tim da se, dakle, tu se prošire njene nadležnosti, jer pre toga 1991. godine je bila najveća podrška, 71% za Evropsku uniju i 58% ne varam za Evropski parlament. A to je, mislim da je bilo zbog onog programa, stvaranje
jedinstvenog tržišta 1992, tako se nešto zove program. Pa I onda koliko posle te jedne godine opalo, da li je nastavilo da pada jako je opala, tu je dobar primer Švedske, na primer, koja je ušla 1994. godine. To, mislim, nije konkretan odgovor, ali je da neko može povuče paralela. Sa nastankom Evropske unije, sa prelaskom i zajednice u Uniju, opala je jednostavno cijela podrška cijelog javnog mnjenja Evrope iz mnogo razloga. Ljudi su konačno bili suočeni s tim da se jedna nadnacionalna tvorevina stvarno stvorila, da one neke prednosti koje su imali u vidu trgovine, putovanja, tako da ne, dolazi sada negde na naplatu i da oni jednostavno neke svoje nacionalne i druge identitete gube. Tako je nestala, opet vraćam se na Švedsku koju sam spomenuo, u trenutku glasanja na referendumu za ulazak u Evropsku uniju, podrška je jedva prebacila 51%, nekako. Bukvalno mesec dana kasnije ta podrška je pala na ispod 30%. To sada opet ti trenuci odsudnosti. Kada se odlazi na izbore, na referendum, na bilo koji taj čin glasanja, da je to nešto bitno, jako uradi emocija, nešto čudno racija. I onda ti neki trenuci nisu baš najrelevantniji za kasnije prikazivanje. Ok, kasnije je Švedjanima rasla neka, s jedne strane, što se tiče podrške Evropske unije, rasla zadovoljstvo, ali je u trenutku opala. Isto se desilo i sa Maastrichtom. Imamo li u okviru same Velike Britanije tu neka mimoilaženja što se tiče pogleda to ka ovoj generaciji? Kako ne. Stići ćemo do rezultata izbora koji su više nego indikativni za sam taj čin jednog budućeg mogućeg referenduma, sad sve to govorimo zavijeno u 1001 foliju, baš kako i oni govore sad, negdje na nekom štapu. Evo samo da pređemo u temu tri dimenzije euroskepticizma. Jedna kratak osvrt na zadovoljstvo situacijama evropske ekonomije. Obratite pažnju na države koje su zadovoljne evropskom ekonomijom i na države koje nisu zadovoljne. To je ono što sam rekao malo pre za Hrvatske, jedna od tih koja je zadovoljna, poput Bugarske, Rumunije, Litvanije, jer jednostavno su došli do tih nekih stvari koje njima nisu bile dostupne do sada. A države koje su tu već duže vremena, koje su opet, kao što priča države donatori, su nezadovoljne. Ono što oni daju ne osjećaju da im se vraća. To je ovo jedan od finih pokazatelja trenutnog stanja, ko je na kojoj poziciji. Imamo tri dimenzije, prva je utilitarna, ovo je super. I stvarno odlično, ako se poželite da se bavite u nekom svom političkom angažmanu euroskepticizmu, ovo je odlično, zato što, kao što vidite, ima jasno da nije neka hipoteza, opet se razmišljate zemlje donatore, i jako je lako istražiti i negde u glavu udariti da li to postoji ili ne. Empirijski je jako proverljivo i kroz niz godina možemo da pratimo rezultate na pravi način. Tako da ova dimenzija euroskepticizma je nešto treba da nam, recimo, ostane kada budete razmišljali u nekom budućem političkom angažmanu. Ovo je sada, odnosi se opet na tu neku utilitarnu dimenziju, koji su stavovi povodom budućnosti Evropske unije kao tako. Budućnost je dobro viđena u državama koje su se kasnije priključile, sa izuzetkom Danske, Holandije, koje su došle nekad ranije, ali ostale države su tu i Irske, ostale države su tu koje su došle 2004. istorije. Na kraju samom su opet vidite Italija, Francuska, Ujedinjeno kraljevstvo i Grčka, što je novitet u konkretno prethodne 2 godine, pri toga su bili zadovoljni, ali sa novim razvitkom političkih događaja u Grčkoj pokazatelji javnog mnjenja su jako promenili svoje, bili su među prvima, sad su među poslednjima. Zašto je euroskepticizam prešao mainstream? Pogledajte ovo i izvadite. Kad smo kod budućnosti za Evropsku uniju povezano pitanje,
ukoliko Velika Britanija, mislim, ukoliko tamo zaista toliko preovlada evroskepticizam i oni istupe iz Evropske unije, kako misliš da će to se odraziti na budućnost Rusije? Pa, pravo ti kažem, nisam siguran da će da se nešto specijalno radi. Moguće je da sa jedne strane imamo raspad, kao takav, što je jako malo mogućnost da se desi. S druge strane, jednostavno, jedno je kada izađe iz Evropske unije ili odbije ulazak Irska, Island, Slovenija, neka država. S druge strane, kada se desi to velikoj državi, kao što je Britanija, može da poremeti neke odnose, a s druge strane može da se desi ok, vi ste izašli, ajde nastavimo kako je bilo, mi vam se nećemo mešati kao ni do sada, vi imate neke svoje, nešto ste povukli, nešto niste, ali ajde da trgujemo. Jer jednostavno suviše ste opet veliki da upadnemo u neke sukobe. Sad, šta je od toga dvoje više moguće, nije na meni da nagađam, ali jednostavno jedna i druga stvar su moguće. Moguće je da se oni preozmu opet nešto što su imali, a moguće i da drugi države kažu, izlaze nam glavni, nećemo mi više ovdje. Misliš da postoje, pošto se dugo spominje baš za Veliku Britaniju, to je da postoje tamo dok dođe do referenduma da toliko nabuja taj evroskepticizam da zaista oni istupe? Mnogo je faktora uključeno. Uključene su čak i oni najbanalniji faktori koji su datumi izbora. Ako se nekome konkretno u nekoj političkoj kampanji isplati da poziva na izlazak iz Evropske unije, to će uraditi i taj stav će se više izgraditi. Ako nema izbora i vlada status quo opet, tako da stvarno previše faktora da bi mogli da samo jedan pikiramo kao onaj koji može da odluči buduće. Izvolite. Baš sad upomenula, kakva je uopšte sad trenutna situacija sa bojenjem tog evropskog, da li stagnira, da li raste Rat je bukvalno na svakom nivou. Baš zato želeo pogledati malo ovo detaljnije. Sad su tu neke nove teme koje su jako interesantne i koje su usko povezane sa evroskepticizmom. To su, znači, kao što smo rekli, više puta suverenitet. Povezan je direktno sa imigracijom, koja je prethodnoj godini kada je postojala. Konkretno na Britaniju, s obzirom da nešto slabije dolazi glasovi u njih u zadnje vreme, u bilo kakvom skepticizmu, zato pitam. Nisam ih malo. Doći ćemo do rezultata, ali imamo UKIP. U Evropi da, UKIP ima previše glasača, konzervativci su isto na tim nekim pozicijama mekšeg, ali opet. Laboristi su, negde euroentuzijatični, ali UKIP i konzervativci su tu, definitivno. Farage svaki dan dobija se više i više glasača, htjeli mi to ne. Definitivno Britanija je to nešto što je jako trenutno popularno da se kaže, da se pohvalite tim da ste evroskeptik. Zato je to mainstream. Mi imamo nacionalnu partiju Škotske. Ona opet na više načina želi da sebe odvoji i od Evropske unije negde zbog nekih svojih stavova da oni mogu sami. Od Velike Britanije već dugi niz godina pokušavaju, tako da iz puno razloga, puno partija to predstavlja kao negdje glavni deo njihovog političkog delovanja. Kako u Evropskoj uniji, tako i u Britaniji, tu sad vidite rat, imigracije, ekonomska situacija u ljudima postaje nebitna. To su jako interesantne stvari. Nezaposlenost koja je do pre koju godinu bila glavni faktor na zadovoljstvu Evropske unije pada na 24%. Ali s druge strane, ako pogledamo odnose u samoj nacionalnoj državi, onda je nezaposlenost ono što je jako bitno. Znači, kad vi razmišljate na neki, opet difuzni način, vama su neke druge stvari u fokusu. A ako razmišljate konkretno o tome šta ćete sutra, gde ćete, da li ćete ići na letovanje, nešto banalno, potpuno, onda vam je mnogo bitnije nezaposlenost i ekonomska situacija od imigracije. Tako da opet... Možda bi sad terorizam bio najviše, ne znam kada je ovo rađeno. Ovo je rađeno u maju. Ovo su istraživanje Eurobarometra koji se rade od 73. godine do danas, najduža Eurobarometra. Nije prve, 71. Ili nije 73. Možda 71. Najduže se radi, jako su lepa za praćenje. Iako je nezgodan trenutak, bilo bi super da mi imamo predavanje u januaru pa dobijemo podatke iz novembra. Koje bi svako bilo drugačije od ovoga. Terorizam je ovdje bio na nižem nivou. Eto, ako vas ne bude mrzelo, pogledajte za mesec dana
sigurno će preskočiti preskočit će mnoge, mislim, sada, environment, climate change, sve će to biti isto. Ali to samo u Francusku. Da? Pa ne vjerujem da će u svim zemljama. Mislim u svim. Poljska, Litvanija, Estonija... Možemo li citiramo sada pa da šli? Pa ne, mislim Portugal recimo, mislim da definitivno oni... nekim državama da, nekim manje. Ove glavne koje tamo bombarduju, oni su glavne... Neće biti stvarno, eto, Finsko. Da, Da, ali Finsko. na nekom tom širom nivou da vidjet ćemo. Vidjet ćemo. Vidjet ćemo. Proverit ćemo, proverit ćemo. Imamo drugu dimenziju, malo da se vraćamo na tokove ovog predavanja, to je posle-učilitarna demokratska dimenzija. Jednostavno, ovo je više se odnosi na stavove javnog mnjenja. I na to da građani kao takvi ne osjećaju svoju prisutnost i nisu zadovoljni dovoljno institucijama Evropske unije kao takve. Skoro polovina ispitanika veruje da se njihov glas ne čuje Evropske unije. Nije dovoljno transparentna. Demokratske tekovine Evropske unije kao takve sada negde se gube ako pogledamo Evropski parlament, jer 50% ispitanika nije zadovoljni demokratijom u Evropskoj uniji. Takođe, veliki broj ispitanika veruje da su izbori u parlamentu, za parlament Evropske unije sekundarni, odnosno nacionalni izbore, to možete i proveriti preko vrlo jednostavnih pokazatelja izlaznosti. Izlaznost je jako mala. Tako da demokratska dimenzija je ono što se trenutno najviše zamere od strane javnog mnjenja i građanstva Evropske unije. Da li ste zadovoljni kako demokratija funkcioniše u Evropskoj uniji? Danci su zadovoljni, koji, kao što znate, su najmanje negdje i uključeni, da su zadovoljni, a opet države koje su i ranije pokazivale svoje neke negativne stavove, veće, to su opet na istim pozicijama Francuska, Italija, Ujedinjeno Kraljevstvo, Španija i Portugal sada malo spustili, i Grci koji, kao što vidite, nisu zadovoljni ničem više od prethodnih par godina. Sa druge strane, imamo mali pomak u odnosu na glas u Evropskom parlamentu Evropske unije. I dalje nije ovo nešto bog, nije nešto, dalje jako slabije su podaci, ali ovaj pomak možete primetiti 2014. godine, kada su bili izbori za Evropski parlament te godine, tada je prvi put došlo do toga da neke partije poput Nacionalnog fronta u Francuskoj uđu zavodimo preko 1/4 sedišta Francuske u Evropskom parlamentu, razne su partije tog tipa koje su ušle, i onda građani kao takvi koji su bili negde skeptični po pitanju Evropske unije, i dalje jesu skeptični, ali osjećaju da njihovi stavovi postoje tamo. Na prethodnim izborima za Evropski parlament, Nacionalni front, na primjer, koji će ga uzeli da pričamo, skoro da i nije imao nijedno sedište, tako da ovo raste. Tendencija očigledno je pozitivna, tako da vidjet ćemo da će ovo da se nastavi i da li će konačno taj Evropski parlament zadovoljiti potrebe građana koje oni očigledno imaju, a nikako da ih podmire. I treća dimenzija, nakon utilitarne demokratske, imamo i dimenziju suvereniteta. Evroskeptici doživljavaju EU kao igru sa nultim zbirom. To je negde i ono što bi trebalo poentirati celo ovo predavanje. Često smo se vraćali na suverenitet, ne zbog toga što sam ja smatrao da to najbitnije, nego zato što jednostavno svako ko nastupa u javnom i političkom govoru je stavlja suverenitet na prvo negde mesto, tako da ovo je stvarno jako bitno. Ova dimenzija je i najbogatija emocijama. Kada branite nešto što smatrate da je jako vredno, vi ćete izgovarati neke stvari koje možda nisu kritički ili argumentovane, ali ćete ih vrlo izgovarati sa vrlo velikim žarom. Tako da, ovo je sada, kao što vidite, na nekom nižem planu prihvaćeno. Evropska unija, da što se tiče neke lokalne politike, još i prolazi. I to je jako diskutabilno, ali ako dolazi do mešanja u sferu, na primer, vojske,
ili neke tako nacionalne odbrane, policije, nečega što se konkretno odnosi na taj neki tvrdu politiku. To je ono što građani ne žele da prepuste Evropske unije. Imamo male promene, opet ako se podsjetimo onoga slajda sa imigracijom. Ovaj unutrašnji krug je 2014. godina, spoljašnji krug je 2015. godina. Kao što vidite, došlo je do porasta želje da se neke stvari prebace na nivo Evropske unije, na tom nekom višem nivou. Zašto je to tako? Pa zbog toga što su ljudi jednostavno natupili sa strahom ove godine. Ovo će vjerojatno porasti još više na novembarskom panelu, jer smatraju da, to je bilo negde, možda to isto popronađete, smatraju da je Evropska unija kao takva đača kada nastupa zajedno u borbi protiv imigracije, terorizma, nego razjedinja. I zato je došlo do ovog porasta. Sad, da li je to opravdano, da li nije, jednostavno to su bili negde stavovi koji su njih ponukali da se ovako izjasne. Ovo je po državama, koje su države koje žele neku veću, recimo, zaštitu od strane Evropske unije, koje su to države koje nisu na toj nekoj strani. Kao što vidite, to je Rumunija koja je uvek spremna koja je jako entuzijastična u javnom mnjenju. To je baš ono što smo pričali malo pre, da li te države kao nove članice imaju nešto. Rumuni konkretno da, jer baš zbog toga što su primljeni nespremni, dobili su mnogo, a pružili su jako malo. Tako da je njihovo trenutno javno mnjenje o Evropskoj uniji jako pozitivno iz tog nekog ugla. Što nama nije dozvoljeno u ovom trenutku da priđemo Evropskoj uniji, njima je dozvoljeno na mnogo nižim nivoima i političke kulture i ekonomske situacije, tako da oni jednostavno ovim iskazuju negde svoju zahvalnost tome što su primljeni preko reda. Evropska unija kao, sad malo pričam slobodnije, Evropska unija je to negde isplatila kao svoju veliku grešku. Bugarsku, Rumuniju i Hrvatsku i sad sa zemljama koje su ostale kao kandidati ne žele više ponoviti tu grešku i ako mi ikada budemo primljeni i Evropska unija bude postojala i sada ako, mi ćemo bukvalno u tom trenutku biti na tom nekom nivou prosečne države Evropske unije, a to do sada nijedno skoro nije desilo. Izvoli. Nama je Ferenc baš rekao da za Rumuniju i Bugarsku, a nikom je pomenuli Hrvatsku, da je to velika greška i da oni to tako sad ne bi uradili. Jeste, da. To je malo. A koliko, na primjer, danas u Srbiji evroskepticizam izražen? Na primjer, ako znaš u odnosu na danas, da li ga ima, koliko je izražen i u odnosu na, recimo, pre 6-7? 2000, recimo. A to je možda interesantnije da i vi kažete, koji ste tu negde. Pa da ti se baviš tim pitanjem, ja bih voljela da čujem isto svoje reći ja stav, a onda mi vi kažete, možda tako. Pošto me interesuje čujem baš, pa negde svake godine pitam polaznike šta oni, koji su stav. Pa došlo je do toga da to je kao primjer te jednu naputu. U ekonomiji je to onaj klasičan primjer sa jednom ulicom, sa dve različite prodavnice i one na kraju svoju ponudu negde približe jedna drugoj da bi zadovoljili najšire potrebe kupaca. To se desilo i kod nas na političkoj sceni. Imali smo neke, sad ne tako banalno, dve pozicije, ali imalo je više različitih pozicija na našoj političkoj sceni, koje su, jedni su bili jako prihvatali, drugi su jako odbijali, treći su bili malo umereniji, ali evroskepticizam je uvijek bio na toj nekoj malo desnoj poziciji. Ovi levlji i centar su tu negdje podržavali i sad to je bilo različitih shvatanja. Do jednog trenutka kada su se neke partije profilisale kao čisto evroskeptične, čak su i neke svoje političke kampanje za izbore zasnivale na tome, a ove neke malo veće i jače su te neke svoje stavove približili. I došlo je do toga da evroskepticizam kao takav kod nas postoji kao europragmatizam koji ste spominjali, kao da neke stvari mi trebamo prihvatimo, ono što se pojavlja u političkom diskursu je jako često mi ne moramo da uđemo u Evropsku uniju, ali bitno je da neke tekovine Evropske unije prihvatimo. Ako bi naša situacija bila na nivou Evropske unije, mi tamo ne moramo i da uđemo. To su evroskeptični stavovi i oni postoje. Postoje i među najvećim partijama i to je jako dobro da postoje, da se povede o tome javna diskusija, ali je drugi problem što
trenutno ne postoji ne postoji jasno definisana ruta. Imamo neke momente da se Evropska unija u jednom danu predstavi kao neko nama nameće stvari, u drugom danu kao da mi želimo da budemo deo tog kluba, ali fali nam jedna javna i konkretna diskusija u kojoj bi bili uključeni svi, u kojoj bi bili uključeni apsolutno svi akteri društva. Tako da postoji izraženi, ali na neki onako malo drugačiji način. Ja mislim da smo, makar u parlamentarnom smislu, mi definitivno rešili to pitanje na izborima 2008. Gde smo imali dve ekstremne pozicije i da je pobedila ona pozicija koja je bila proevropska. Međutim, ja mislim da ono što predstavlja u Srbiji problem, a sa tim definitivno druge zemlje nisu imale problema, je da mi iz nekog razloga Rusiju tu vidimo kao jednaku alternativu. Ne znam u kom smislu, što ona svakako nije, niti mi možemo da se priključimo tom nekom ruskom bloku, niti postoje formalni procesi za približavanje Rusije, ali se u političkom diskursu, makar od strane tih ekstremnih euroskeptika, upravo postavlja ta teza da kao nećemo Evropsku uniju, hoćemo ka Rusiji. I mislim da je to ono što nas koči, a da kad bismo bili malo više pragmatični i sagledali stvari realno, zapravo bismo uvideli da se naši i politički stavovi i naše samo biće nacionalno više poklapa mnogo sa nekim evropskim vrijednostima nego bilo kojim drugim. Dobro, to sad neću iznositi svoje političke stavove, ne bi bilo pristojno ni etički, ali je jedna stvar bitna u tome što si ti rekao da mi pod jedan treba shvatimo prvu i najvažniju stvar, da članstvo Evropske unije se nama niti nameće, niti se zahteva, jer jednostavno članstvo u jednom takav klub se traži. I sad uslovi koji su dati, mi ih ne menjamo. To je s jedne strane. S druge strane, poređenje Evropske unije i Rusije je neadekvatno jer nisu srazmerni. Ne kažem da ne treba razgovarati o tome, prvo toga treba razgovarati o tome da mi sutra možemo kažemo, aha, Rusija je država, jaka, ima to i to što nama odgovara, ali ovo je klub. Imamo pojedince, imamo klub. Ne možemo da postanemo član Rusije. To je jednostavno to. I to je ono gde fali ta javna diskusija, da se kaže, ok, mi imamo ove, što ti kaže, 2008 se profilisalo, ok, jeste. Ali i dalje se nije dovoljno profilisalo da mi javno i otvoreno kažemo šta, gde i kako i kada, zato što bilo bi možda i previše hrabro da se nastupi s tim stavom, ne bi bilo toliko popularno. Mislim da jeste javno izražen stav što se tiče sadašnje vlasti. Formalno, ali se... Formalno jeste, ali praktično nije. Ne bih se složila. Jako se često desi, da. To upravo si da je izražen. Izražen je vrlo jasno. Ali se često koketira sa tim da su nama neke stvari nametnute. To je ono što se pojavljuje kao stalna neka, kao mač koji nam visi i moramo ispuniti te uslove. Da li se to koketira zbog glasača da se pravdaju? To je taj stav koji je malo... Predsjednik Srbije koketiranje zvaljeno u politici. Tako je, ali to je taj, sad ću ti dati glas, samo to je ono što je nedefinisano. Ok, mi kažemo znači opravdanja, zašto mi radimo neke stvari, ali opet ja mislim da smo deklarisani kao zemlja Koja teži da u evropskim integracijama i preuzima sve mere kako bi ispunila uslove koji su posebni. Ali dolazi do tog momenta samo da mi stalno tražimo krivce. To je ono gde mi možemo imati te stavove, ići ka Evropskoj uniji, ali to traženje krivca da se nama nameće, a mi smo sami to želeli, to je ono gde je zamagljena situacija, to ću da kažem. Ali to je čisto, ja mislim, zbog glasača, samo da se opravdaju neke mere koje moraju da se donose. Ja mislim da to nema veze sa našom željom da uđe u Evropsku uniju. Izvoli da ti izveđe. Kažete nije nametnuto, ja mislim da je izuzetno nametnuto, jer kako mislite da ukoliko bi Srbija rekla ne Evropskoj uniji, da bi to bilo shvaćeno kao onako od ovih kao i nema. A druga stvar, nekako se iz svega ovoga
stiče utisak da smo mi ili za jedno i protiv drugo, ili za drugo protiv tog drugog nečeg. Znači, ili si za Evropsku uniju, ili si za Rusiju. Upravo ja mislim da naša vlada trenutno, stvarno što se toga tiče, radi dobar posao, jer pokušava naći tu neku balans poziciju. Jer ne možete reći, idem u Evropsku uniju, a ti Rusiju, u fazonu, razumeš, a ta Rusija na neki način, koliko god neko mislio, šta god mislio o tome, na neki način čuva suverenitet ove države, kako god to zvučalo sad, ne znam kako, imagiralno, ali ga čuva. Jedini je čuvar tog nekog suvereniteta. Ništa ona ne čuva, nego radi u svom interesu. Nema veze, ali se donekle poklapaju ti naši interesi. Po čemu? Zato ćemo preći na sledeći slajd, jer kada to se dešava često, kada se prebacimo na tokove domaće politike. Treba da se zahvalimo ovoj vladi. A nije, mi se volimo svi, mi to... Mi možemo svaki dan. Ne, mi možemo da raspravljamo možemo da raspravljamo, ali to možemo da raspravljamo definitivno posle kada odemo napolje. Čisto da iskoristimo ovo na način koji bi trebali da iskoristimo i već prilično na kraju. Evo podaci koje sam obećao. Da li Brexit moguć? Moguć je, vrlo je, verovatno će se desiti, ali trenutno ono što možete vidjeti na ovom slajdu je mala nelogičnost, možemo slobodno tako nazvati engleskog izbornog sistema, da partija koja ima 12,6% glasova ima jedno mesto u parlamentu, a ostalo vidite i sami, Škotska nacionalna ima 4,7 i 56 mesta. Tako da, to je ono što je moguće definitivno se desi za godinu dve. Glasači postoje, 3 miliona i nešto glasača UKIP-a je vrlo velika brojka, konzervativaca 11 miliona glasača, sa još po nekima, to može biti kritična masa za taj neki referendum jednog dana, možda. Danski referendum, također smo o tome pričali, evo samo da vidite podatke koliko je ljudi reklo ne, i da su to bili ljudi preko 60 godina. I na kraju, jeste samo prva runda, ali dosta pokazuje trenutno stanje u Francuskoj. Nacionalni front je odneo pobedu na ovim izborima. Ok, čeka se drugi krug, pa će tu pobedu i verifikovati. Sarkozy se vaskrcao u vidu nove partije. Sada se zove Republikanci, ima novi logo, jako je sugestivan SR i plavo-belo-crveno. Socijalistička partija koja je bila potpuni bum sa Hollandom onih godina pada na treće mesto i sad ok, tu su ovdje. Čekamo da vidimo 13. decembar i kako će se drugi krug provesti, ali Nacionalni front po prvi put ima priliku da uđe u ozbiljne političke tokove, što do sada nije imao, i bit će zabavno posmatrati sad. Ja mislim da sam prekoračio i više nego što sam trebao, je li tako? Kakvi su 9 imamo? Ja sam mislio da 8 i 15, podlično, nema vremena da raspravljamo o politici, s toliko volim. Izvodi. Nije domaći. Želim da se zahvalim. Konzervativci su rekli da će oni raspisati referendum, ali da li su se, to nisu ispratili, da li su se javno izjasnili koju stranu će da podrže? Da. Nisu javno, ali onako. Da li će se izjasniti javno kad ga budu raspisali ili... Da hoće, mislim. Na njima je, vjerovatno hoće. Ne vidim što ne bi ako raspisuju, onda će da reći... Zavisi, pošto... Pa, dobro, ne, zato što je bila priča, mislim, jednom od ovde predavanja, da je i to jedan vid unutrašnje borbe unutar stranke, da oni imaju, da kažem, to jako krilo koje je htelo za referendum i da je to u stvari da bi smirilo jedan deo njihove stranke, ali to ne znači da će stranka da izađe direktno sa tim. Tako je, ali sad ako oni izađu... Da, politički klubovi unutar partija postoje, to smo pričali na Nemačkoj CDU i CSU. Ako oni ove izbore dobijaju na neku euroskeptičnu priču, onda možemo reći da su po svojim glasačkim telom negde uzeli te neke glasače i negde sad treba i to da opravdaju, tako da ko je jači ili nije, verovatnije da će oni stati iza toga što su rekli i pokušati da negde sad opet ovo što su radili na izborima verifikuju preko tog referenduma. Možda neće, možda će biti koje uklonica. Cameron ima zahtjevane za Brisel
I mislim da ako mu oni izađu u susret, da će on da promeniti. Jesi čitao da ste? Jesi čitao da ste? Nisu. Ne verujem, zato što ako daju Britaniji, onda će svaka zemlja da nađe neke njene zahteve, tako da ne verujem, ali... Jednostavno ne verujem da će ti zahtevi uopšte biti shvaćeni ozbiljno, pošto su više prst u oko nego što su... Okej, kakvi su? Može se ti kažeš. Ne, pa pročite, neće se ulaziti stvarno detalje, nego stvarno zahtevi su ispunite nam ovo, mislim, kako bi ja rekao, hoće njim, veliku dugu crnu kosu. Nema jednostavno te mogućnosti, stvarno su to zahtevi koji su više negde neka lična unutrašnja demagogija unutar političke sfere Britanije, nego što će ih neko i uzeti za ozbiljno, niti što ih je... To su oni zahtevi koji date, a znate ni sami da niko, i da ih ispune bili bi se zbunjeni. Kao na Austin Powers, kada oni tražili ne znam koliko filiona dolara. To, kao da im neko to da, oni bi rekli, šta ćemo dalje, jer to ne bi znali. Previše su politički zasnovani nekim drugim pitanjima. Izvolite. Nisi mi odgovorio na pitanje oko nezaposlenosti. Nezaposlenosti? Šta je bilo? Sad je konkretno za Hrvatsku, da li je njihov ulazak u Evropsku uniju promenio procenat nezaposlenosti, da li su... Pa nezaposleni su otišli van. Smanjili se nezaposlenosti. Smanjili je previše kratak rok da možemo pričati o tome. Potrebno da prođe minimum nekih 5 do 10 godina da možemo da ustanovimo tendencije, da li je to zbog samog ulaska, da li je to zbog nekih prethodnih radnji, ili je ta nezaposlenost smanjena ili povećana. Previše kratak rok, ne možemo stvarno da ustanovimo koji je razlog za ovo ili ono. Jednostavno, ako su oni ušli 2013. 2 godine su tek ono što se dešavalo pre 5 godina dolaze na naplatu, nakon što se desilo pre 2 godine. Što idu oni mali? Što su otišli iz Hrvatske? To ćemo morati njih da pričamo, tako da... Da, ali to je definitivno problem sa... Problem je sa Bugarskom, Hrvatskom i Rumunijom to što su, kao što sam rekao, primljeni nepravni. Što su neke njihove, konkretno političke institucije i dalje jako nestabilne. Ekonomska sfera je na niskom nivou. Siromaštvo je u te 3 države nije daleko od Srbije, u Rumuniji je na nižem nivou, to možete da proverite na nižem, mislim kao na lošem nivou. Možete proverite na Zavodu za statistiku republičkom, možete proverite na Eurobarometru opet, tako da to su neki stavovi koji su njima bliski. To je bukvalno kao da su nas primali te 2008. i 2013. Da li bi nešto bilo specijalno drugačije ili bi opet uhvatili se u koštac sa još više problema, sa još neke birokratije, sa nečim na što apsolutno nismo spremni. To je negdje odgovor na to što se njima desilo. Nisu bili prilagođeni oni Evropska unija njima, niti oni Evropska unija. Zato i sad ovdje se vraćati kao ovi Španci, Portugalci, ostaje da vidimo, ali prekratki rok. Sad Britanija priča o izlasku, postoje li neki kao, ne znam, formalni put ili procedura za išta? To je uvek pošto to nije jasno definisano, kako se veliko pitanje nije definisano uopšte. Kako bi se to sprovelo u praksi, postoji li o tome diskusija? Postoji diskusija i jednostavno to mi nije... Problem je što to nije navedeno u samom trenutku ulaska. Nije to kao ugovor koji potpišete, možete jedan dan raskinuti, jednostavno taj ugovor je negdje potpisan na neko neodređeno vreme. To je problem koji... Da. Da će biti postepeno vremenski. Postepeno i ako oni izađu da će možda biti period od 5 do 10 godina kada će postepeno neki stvari... Znači samo jedna stvar da to trenutno ne postoji u nekoj legislativi, a još gore da će se time baviti u tek trenutku kad to dođe. Koje bi bilo eventualne posledice, osim presedana sad za ostale države, koje bi ovako posledice bilo za Evropsku uniju? Pa pričali smo malo pre o tome, da... Nisu se ih zapisali. Posledice mogu da budu sada različite, zavisi od tog modela izlaska. Baš ako to bude tako postepeno, posledice mogu da budu nepostojeći, praktično da opet to postepeno se svede na to da mi tu negde živimo život.
ako to bude nekako, kao i u stalnom životu, odnosno sa ljudima, da bude kroz neku svađu, kroz neke negativne odnose, posledice opet mogu da budu nemerljive. Opet negde više za Britaniju, jer je poznato da preko 1.200.000 njihovi građana u ovom trenutku radi u Francuskoj, u Španiji, u Nemačkoj. Šta bi bilo sa njima? To su sve neka pitanja koja povlače i drugu stranu i njihovu stranu, tako da ako je neka trenutak da počne se priča o tome u javnoj sferi, to je sada, bez obzira na taj referendum. Biće kasno kada se referendum desi, da li na ovaj ili na onaj način. Tako da to je nešto što bi trebalo sada ustanoviti kao što je bio taj Maastricht. Treba napraviti na evropskom nivou mogućnosti izlaska na ne znam koji način, nisam pravnik, ali jednostavno da to bude sprovedeno na pravi način da posledice budu najmanje fairni za drugi. Šta možemo osim Kneževića da čitamo u našoj literaturi? Osim Kneževića, što? Ne, super je Knežević. Moj dobar prijatelj, sve je okej, nego od naše literature, pa Knežević je više... Knežević je publicista više nego što je pravi naučni radnik. Ne bi da ga omalovažavam, nego jednostavno njegova djela su iz njegovog ličnog pera, on jednostavno iznosi... Ja mislim da neki novi rad, pošto rekao se posle 2010. posle 2008. Pa kod nas sada imate... Imate knjigu Igora Mirovića, domaćih autora. Pa to me zanima. Imate... Ne znam, čitite Kuljića, na primjer, to je interesantno. Todora Kuljića. On je levičar, to je onda neki drugo vidnje. Tako da možete naći njegove knjige, on je profesor sa filozofskog predaje sociologije i sociologije politike. Nađite opet negde njegove kolumne u politici, to je interesantno. Svake nedelje izlaze. To je to što se tiče domaćih autora. Ja sam osobe strane u vašem radu, u svom radu. Sada možete da... Ne znam da razmišljam ko bi bio tako interesantan da ne bude ovako suvoparno. Ja mogu vam navedem dosta tih nekih teorijskih što nije ono što je vam interesantno. Pa jedno što imamo jednu, pišemo završni rad esej i tema je evroskepticizam u Srbiji. I onda da bismo došli do Srbije uopšte u prvom delu sam mislila da obradim pojam evroskepticizma i to svega. Izvini, Daniela, mogu ja tebi pošaljem mail kad ti njima da proslediš? Ajde, onda je tako najlakše da dobit ćete spisak sa autorima koji su teorijskog negde obuhvata, sa autorima koji su više publicistički. Mogu da glasimo i o prezentaciju kod vas? Da, posluću to. Tako da to možete, i to će mi biti super. Da li si ti evroskeptik? Pa ne znam, jel se završio čas? Slobodno mislim tako si zgodavim. Pa nisam, zato što generalno nisam skeptik u životu. Mislim da to negde na tim osnovama zasnijem da ne treba odbacivati i kritikovati, uvijek je bolje pokušavati i pomagati. To je ono što smatram da i za Evropsku uniju, sad opet moj lični stav, jednostavno u okruženju nas. Pričao bih drugu priču da smo Moldavija, to sam siguran. Zato što jednostavno ne mogu da odbacim taj neki geopolitički položaj. Imamo slučaj Albanije koja je bila 40-50 godina jako bliska Kini, koja je znate gde, a nije bila bliska Rusiji, bila u istočnom bloku, ali bila bliska Kini, tako da i imate opet saznanje kako Albanija bila razvijena tih nekih godina, opet ona sad napreduje. Tako je, to je ono što smatram da je jako bitno. To je opet sad prebacimo neki lični nivo, vi kad odete na letovanje nećete dati nekom čoveku iz grada preko puta da vam čuva psa ili zaliva cveće, nego vašem prvom komšiji. Zato nisam evroskeptik jer jednostavno, ako već živimo tu gde smo, ne možemo da se teleportujemo. Još neki pitanje? Pa uđe komšija sa ključem koji mi date, uglavnom stani, onda se vam uglavnom garniturno i to je to. Evo da preformulišem njegovo pitanje, onda isti princip može da se primeni i za članstvo u NATO.
Mislim, svi su oko nas kao NATO i to je Svi su sad oko nas kao NATO. Ovo je sad. Neke stvari u životu trebaju, neke ne trebaju, neke stvari su istorijski potkovane na ovaj ili na ovaj način. Kako je to članstvo u NATO, vidjet ćemo šta će se desiti za koju godinu, da li je situacija takva da ti stvarno moraš da se opredeljuje da li si tamo ili vamo. Ako je takva, opet nije baš lako biti na poziciji gde smo. A opet, ako situacija bude ublažena u odnosu na sada, onda možemo da zadržamo taj neki vojno-političku neutralnost koju sada imamo. To je opet negdje odgovor na to komšiju koji upadne. Da, komšija može da upadne, ali komšija može da upadne i bez ključa. Dobro si čuo. Živimo u Evropu, živu. Ne bi mu bilo prvi put, tako da. Imamo 2 minuta. Nadam se da ste bili zadovoljni, nadam se da smo uspeli približiti tu negde taj pojam na taj neki drugačiji način koji nije svakodnevno, nije ono što se dešava u medijima, što je prisutno u javnom mnjenju, nego da dobijete neku širu sliku jednostavno i da sutra kada vas neko bude proglasio euroskeptikom, kada se vi budete izjasnili kao euroskeptik, kada budete rekli ja sam euroentuzijasta, kad god neki stav bude bio po ovom pitanju, vi znate šta to znači i da opet s druge strane znate koja je ta osoba koja vam to upućuje. Ako vam to upućuje na način na koji je predstavljeno ovde i na način na koji smo govorili, znači da je ta osoba adekvatna da s vama priča o tome. Ako vam to uputuje na neki način koji bi bio možda neargumentovan, koji bi bio sveden na neke banalne razloge ili čisto ostrašćeno da vam kaže vi ste takav i takav, evo da znate da ta osoba nije negde pravi politički sagovornik, nego jednostavno klon. To je to. Hvala, Stefane. Hvala